Staroplaninska sela, zahvaljujući skijalištu, ali i netaknutoj i nezagađenoj prirodi, poslednjih godina su oživela i okrenula se turizmu. Prošle godine, u specifičnim uslovima zbog korone, pojedina turistička domaćinstva unapredila su svoju ponudu zahvaljujući bespovratnim sredstvima Evropske unije kroz projekat EU za tebe za kulturno nasleđe i turizam koje sprovodi GIZ. Tako je Lidija Nikolić u svom rodnom selu Kandalici kod Knjaževca uz pomoć donacije stari podrum pretvorila u modernu degustacionu salu. Pojavio se konkurs GIZ-a, Evropa za tebe, kulturno nasleđe i turizam i ja sam videla tu svoju šansu i jednostavno konkurisala sam. Da vam pravo kažem, nisam očekivala, zato što kao što i sami vidite, ovo je selo prelepo, ali je zaboravljeno. Mislim, ko će nama dati novac za uređenje degustacionog luksuznog podruma u Kandalici? Međutim, posrećilo se, ja sam ta sredstva dobila i naravno sve onako kao što sam napisala u projektu, evo kao i što vidite ovde, sve sam tako i uradila. Opština Kladovo je samo pred ovu turističku sezonu povećala broj postelja u privatnom sektoru za 80. Tome je doprinao sve veći broj zainteresovanih da svoj odmor provedu uz Dunav, koji pruža mnogo zanimljivih sadržaja, ali i upoznavanje sa kulturom i gastronomijom ovog kraja. Porodica Jonović iz Tekije, koja za sada ima jedan apartman, takođe je iskoristila konkurs za male grantove. Ova donacija Evropske unije mnogo nam je značila, tako da smo mi naš apartman opremili sa nameštajem, tehnikom, posteljinom. Bicikle smo kupili za iznajmljivanje, znači gosti koji dolaze kod nas da mogu da obilaze okolinu. Onda smo uredili jedno malo dečije dvorište. Onda smo od te donacije uzeli čamac. Ova domaćinstva su deo od 127 turističkih apartmana i ugostiteljskih objekata u Donjem Podunavlju i Istočnoj Srbiji, koji su iskoristili šansu da unaprede svoju turističku ponudu. Zbog pozitivnog iskustva, mnogi se nadaju novom konkursu. Ti grantovi će biti okrenuti, jedan od njih recimo za projekte gde će lokalne samouprave sarađivati, gde će se tražiti neki ili infrastrukturni projekti ili neki projekti saradnje između lokalnih samouprava. Nadamo se da će taj poziv biti raspisan u septembru ove godine. I ono što je najverovatno interesantnije za sve ljude koji su ovde iz regiona Istočne Srbije, iz opština u kojima je naš projekat aktivan, a to je jedan ponovni poziv za bespovratna sredstva u visini od nekih 1 milion evra, koji će biti raspisan početkom naredne godine i bit će opet okrenut ka turističkim radnicima. Dosadašnji i predstojeći konkursi raspisuju se kao deo višegodišnjeg projekta EU za tebe za kulturno nasleđe i turizam, koji sa 16,6 miliona evra finansira Evropska unija i Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj, a sprovodi GIZ.